Anja Radonić, 23-godišnja devojka, preminula je juče, ona je 15. žrtva tragedije u Novom Sadu. Javnost i dalje čeka reakcije nadležnih koji bi trebalo da daje odgovore na to ko je odgovoren za stradanje 15 osoba. Tužilaštvo ćuti, SNS najavljuje da evo samo što nije još neko osim Gorena Vesića podneo ostavku, predsjednik više zabrinut za Ekspo nego za Novi Sad. Za to vreme u pritvoru se i dalje nalaze Goran Ješić, Miša Bačulov, aktivista organizacije Svi će Ivan Bjereć i student Relja Stanojević, koga je Goran Ješić pokušao da spasi hapšenja koje su sprovodili policajci u civilu koji su odbijali da se legitimiše. Ja sam Tatjana Aleksić. To što naše današnje teme počinjem N1 Studio Live. Petnaest osoba preminulo je nakon što se na njih 1. novembra srušila nastrešnica na Železničkoj stanici u Novom Sadu. Tamo je i reporterka N1 Lea Aprolea. Tragedija je juče odnela još jedan život. Kako je stanje još dvoje povređenih u ovoj nesreći? Da, ono što su najnovije vesti iz kliničkog centra Vojvodine je to da se dvoje povređenih, mladić od 18 godina i devojka od 24 godine, i dalje nalaze u vrlo teškom stanju. Oni su životno ugroženi, imaju politraumatske povrede i o njihovoj situaciji brine multidisciplinarni tim 24 sata, znači konstantno, ali oni su i dalje životno ugroženi i u vrlo teškom stanju. Kako si navela u najavi, juče je nažalost preminula i devojka iz Paraćina. Zbog toga je predsjednik opštine Paraćin proglasio trodnevnu žalost u tom gradu. Inače, opozicija je danas odlučila da traži ponovo odgovornost, sada zbog 15 žrtvi. Tanja? Lea, kao što si već rekla, novosadska opozicija zatražila je u okviru ovoga o čemu govoriš, utvrđivanje odgovornosti, vanrednu sednicu Skupštine grada. Šta bi trebalo da bude na njenom dnevnom redu? Da, udružena opozicija Novog Sada je danas predala zahtev predsjednici Skupštine Novog Sada Dini Vučenić nešto pre 11 časova. Oni zahtevaju vanrednu sednicu na kojoj će se odlučivati o razrešenju gradonačelnika Novog Sada Milana Đurića. Naime, oni njega smatraju odgovornim za ovu nesreću koja se dogodila u Novom Sadu na Železničkoj stanici, pošto je on i za vreme sadašnjeg premijera Miloša Vučevića bio njegov zamenik, tako da je bio zamenik gradonačelnika kada su radovi na rekonstrukciji Železničke stanice u Novom Sadu i počeli. A isto tako je bio gradonačelnik i nakon toga 2 godine, i sada je u njegovom mandatu se desila i ova tragedija. Mi ni nakon 18 dana nemamo nikoga od odgovornih iz političkih struktura ovde u Novom Sadu. Milan Đurić je svega par puta šturo davao izjave i drugi dan nakon tragedije je rekao novinarima da građani treba da se strpe dok se istraga ne završi i da trebaju da veruju u sistem. Ja sad predlažem da čujemo šta su danas naveli još opozicioni lideri, odbornici Skupštine grada Novog Sada nakon predavanja zahteva za razrešenje gradonačelnika Milana Đurića. Opozicija je jasna. Zahtevi su jasni. Tražimo smenu premijera Miloša Vučevića, tražimo smenu gradonačelnika Novog Sada Milana Đurića. I od tih zahteva nećemo odustati. Kroz instituciju Skupštine grada Novog Sada i zakonsko pravo da 1/3 odbornika ima mogućnost da zahteva održavanje vanredne sednice, to isto smo danas i uradili. Tražimo održavanje vanredne sednice. Očekujemo da gradonačelnik Milan Đurić podnese ostavku do sednice, a na samoj sednici obavesti javnost Ko je odgovoran za pad nastrešnice u Novom Sadu? Ko je odgovoran za veliku tragediju i zločin? I šta zna, odnosno koje informacije ima o saradnji i sprezi kriminala i korupcije u Novom Sadu? Imali su dovoljno vremena da građanima Novog Sada i građanima Srbije pokažu da imaju i trunku morala i dostojanstva. Imali su vremena da građanima Srbije pokažu da politika nije iznad odgovornosti i da fotelja nije iznad života. Zbog toga udružena novosadska opozicija je formalno u ime odborničkih grupa u Skupštini grada koje je sačinjavaju, a suštinski u ime onih građana koji su 5. novembra šetali Novim Sadom i tražili ostavku Milana Đurića, podnela ovaj zahtev za sazivanje vanredne sednice Skupštine grada Novog Sada sa jednom tačkom dnevnog reda, a to je razrešenje gradonačelnika Novog Sada Milana Đurića. Mi smo taj danas zahtev podneli, međutim mi taj zahtev nismo ni trebali da podnesemo, te je gradonačelnik imao trunku osjećaja odgovornosti, jer je morao prvi dan nakon tragedije sam da preuzme odgovornost. Odgovornost u prvom redu su morali da preuzmu svi oni političari koji su nas na otvaranju stanice uveravali da je urađeno sve po najvišim evropskim standardima. Čak i više od toga, da je rekonstrukcija železničke stanice remek delo zbog čega Evropljani dolaze da nas posete, da vide stanicu. Na kraju, nažalost, ispostavilo se da je izvršena na način na koji se ne radi ni u najnerazvijenijim afričkim državama. Ono što mi iskreno promenimo od prvog dana, insistiramo i govorimo, jeste da ostavke jesu neophodne, ali su nedovoljne i minimalne. Mi insistiramo na utvrđivanju krivično-pravne odgovornosti, iz tog razloga smo podneli krivične prijave. U prvom redu insistiramo na utvrđivanju krivično-pravne odgovornosti u domenu korupcije. Korupcija je zapravo osnovni uzrok ove tragedije, a tehnički propusti koji su doveli do pada nastrešnice su posledica svega toga. Ujedinjena opozicija Novog Sada poziva Novosađane u Novom Sadu da u petak u 11:52 zastanemo, nadam se, samo na 15 minuta, da đaci izađu iz učionica, studenti iz amfiteatara, da radnici zaustave svoje mašine, da vozači izađu iz svojih vozila. 15 minuta da napravimo gromoglasnu tišinu, da ljudi koji nose političku odgovornost za ovo nedelo čuju ovu tišinu. Što se tiče samih procedura, predsjednica Skupštine grada Novog Sada Dina Vučinić mora u roku od 7 dana da zakaže sednicu koja treba da se održi nakon toga u roku od 15 dana. Iako je jedan od odbornika, Miša Bačulov, u zatvoru, oni su imali dovoljno odbornika za to, znači više od trećine, da bi predali zahtev i predsjednica Skupštine grada bi morala da zakaže ovu vanrednu sednicu. Kao što ste čuli od opozicije, oni su pozvali na novu akciju u petak u 11:52 da zastane ponovo ceo Novi Sad, ali ovaj put, nažalost, na 15 minuta. Hvala ti, Lea. Čuli ste našu Lea, projavila se iz Novog Sada sa najnovim informacijama. A ovome razgovaram i sa Nebojšom Vladisavićem, profesorom Fakulteta političkih nauka. Dobar dan, hvala vam što ste ovde. Evo vidimo, opozicija najavljuje nove akcije, slične onime koje što smo imali prilike da vidimo, zato što, nažalost, broj žrtava se uvećao od juče, 15 žrtava ove tragedije. Kako vama izgleda ovaj način vršenja pritiska na vlast da ipak uradi nešto po pitanju odgovornosti? Opozicija čini ono što može u ovom trenutku. Znači, paralelno insistira na institucionalnim akcijama. Znači, imamo predlog za glasanje o nepoverenju vladi u Narodnoj skupštini, je li tako? I imamo sad predlog za razrešenje gradonačelnika Novog Sada. Dobro je što to opozicija čini, mada je taj prostor unutar institucije veoma sužen, jer je reč o autoritarnim institucijama u poslednjih nekoliko godina, a paralelno sa time idu i protesti različitih vrsta, najviše u Novom Sadu, što je na neki način i očekivano, zato što se tragedija dogodila praktično u njihovom dvorištu. Mnogi ljudi su i koristili tu stanicu, pa samim tim osjećaju potrebu da aktivnije učestvuju u protestima, ali imali smo proteste i u Beogradu. Tako da u ovom trenutku opozicija čini ono što može. Bilo je nekih debata, ali tako... Da li razumete to nezadovoljstvo koje ide u pravcu opozicije, da nema jasne zahteve, da ima od tog nezadovoljstva ljudi koji kažu nećemo više besciljno da šetamo? Pa, pazite, ljudi su nezadovoljni, očigledno. Ova tragedija je samo još jedan od nizu događaja koji govori da živimo u jednoj autoritarnoj zemlji u kojoj nema političke odgovornosti i mnogi smatraju da bi opozicija mogla da učini više. Međutim, čini mi se da to nije zaista realno, imajući u vidu sadašnji kontekst. To pitanje je strategije protesta, da li treba da budu šetnje ili neki radikalni metodi protesta. Znate, to ne zavisi toliko od opozicije, to zavisi od građana. Da li su spremni u velikom broju da izađu na ulice za neke radikalnije postupke, pominje se generalni štrajk, ili, znači, čak i ako izađu, da li su spremni za opet neke blokade, kao što smo imali na železničkim stanicama ranije. Ono što nam situacija govori... A kako vam izgleda? Da li vidite vi to raspoloženje među građanima Srbije? Pazite, taj radikalni deo opozicione javnosti insistira na oštrim akcijama. Međutim, ono što smo videli i preko leta, znači povodom protesta oko litijuma i sada neposredno posle ove tragedije u Novom Sadu, jeste da veliki broj građana nije raspoložen da izađe u ovom trenutku, što ne znači da neće biti kasnije, mada naravno tu se izdvaja Novi Sad. Ne treba zaboraviti da je izašlo preko 20.000 građana, što vam je otprilike kao da je u Beogradu izašlo više od 80-90.000 građana, što je veoma veliki broj koji je retko moguće postići. Međutim, to nije bio slučaj u Beogradu. Ako građani nisu spremni u tom broju da izađu, onda morate da nađete neki drugi način da usmerite otpor ka vlastima i da kanališete nezadovoljstvo građana. A koji bi to bio drugi način? Malo čas ste rekli u institucijama teško da će to proći, pošto su institucije autokratske, većina u njima ima Srpska napredna stranka. Koje bi onda to bile druge mere na koje bi se to nezadovoljstvo kanalisalo? Mora biti i institucionalno i vaninstitucionalno. Jako je važno da se kroz institucije razgovara o ovom pitanju i jedan od tih načina jeste upravo predlog za glasanje o nepoverenju vladi, zato što taj predlog podrazumeva raspravu u Narodnoj skupštini o odgovornosti, a reč je očigledno ovde, o odgovornosti za tragediju koja se dogodila u Novom Sadu. Premijerka, odnosno bivša premijerka, sada predsjednica Narodne skupštine, pokušava da skrene to pitanje, sa dnevnog reda, rekavši da pa bit će rasprava o budžetu. To je u neku ruku i rasprava o poverenju vladi, što jeste tačno u nekim normalnim okolnostima. Međutim, ovo nisu normalne okolnosti. Ovdje imamo jednu veliku tragediju, mi smo jedna veoma mala zemlja i o tome mora da se razgovara, a ne da se razgovara o nekim pojedinim stavkama u budžetu. Naravno da je i to važno, ali u ovoj situaciji svega par nedelja posle ovako tragičnog događaja mora da se razgovara o odgovornosti vlade i pojedinih ministara upravo za ovaj događaj. I to će se postići ovom raspravom u Narodnoj skupštini. Ne treba zaboraviti da je to jedini način za većinu građana da uopšte čuju stavove opozicije, jer se zasedanje skupštine prenosi direktno na RTS-u, a inače to ne možete da čujete na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, jer su to propagandni bilteni vlasti. Tako da je neophodno da opozicija insistira na tom pitanju. I naravno i ovo pitanje rasprave u Novom Sadu je slično. Međutim, opozicija je paralelno išla i van institucionalno. Opet imajući u vidu ono na što su građani spremni. Znate, u posljednjih nekoliko meseci, još od leta, kada smo imali proteste protiv litijuma, pojavio se jedan radikalniji deo opozicione javnosti koji govori pa nećemo više da šetamo. Dosta nam je, idemo da završimo posao. I naravno to ima smisla ako su građani u velikom broju spremni na tako nešto, na neku vrstu, kao što se to kaže, generalnog štrajka. Ne treba zaboraviti da i 5. oktobar na neki način, ono što se događalo neposredno pre i tokom tih događaja, da to jeste neka vrsta neformalnog generalnog štrajka. Međutim, ako nemate te desetine hiljada ljudi koji su spremni da radikalno deluju, onda morate da šetate. Jer ako ne šetate, onda nećete imati nikakav protest. I šetnje se veoma često podcenjuju. Podcenjivali su se i 90. godina. Međutim, 5. oktober je samo kulminacija protesta koji se razvio tokom 90-ih upravo putem šetnji. Jer je jedan značajan deo građana koji je ranije glasao za vladajuće stranke ili možda bio neopredeljen, u toku tih protesta bio socijalizovan, znači unutar tih opozicionih tema i zahteva, a onda počeo da glasa za demokratsku opoziciju i na kraju učestvovao u tom generalnom štrajku. Znači, bez tih šetnji, znači kao jednog koraka u trenutku kada građani nisu raspoloženi za neke radikalnije akcije, ja mislim da neće biti protesta uopšte. Sada, hajde da fokus sa opozicije prebacimo na vlast. Kako vam se čine potezi koje vuče Srpska napredna stranka od novosadske tragedije do danas? Za sad imamo samo jednu ostavku, to je ostavka Gorena Vesića. Moj utisak je da ono što vlast čini na neki način vidi tu jednu veliku zaista tragediju gde je 15 ljudi izgubilo život, 2 teško povređeno. Oni to tretiraju kao neku vrstu kolateralne štete ekonomskog razvoja i modernizacije zemlje. Znači, neće to oni otvoreno reći, ali iz onoga što čine, pa delimično iz onoga što govore, vidi se da je potekst taj da, pa dobro, mi brzo razvijamo zemlju, ali tako, imamo velike infrastrukturne projekte, takve stvari su tragične, ali se dešavaju, moramo da idemo dalje. To se vidi, ja mislim da je to duboko neprimereno i skandal sam po sebi. To se vidi iz ovog pitanja izbjegavanja političke odgovornosti. Samo jedan ministar je podneo ostavku, a čak i taj ministar sve vreme insistira da nije kriv, da nije odgovoran. Imamo čak i izbjegavanje krivične odgovornosti. Predsjednica Narodne skupštine kaže tako da, pa da, znate, to su ljudi, ne možemo mi sada da hapsimo i tako dalje, ti ljudi imaju porodice, znači govori o nekoj humanoj strani vlasti. Međutim, ako je neko odgovoran, mora da odgovara. Niko ne očekuje da će sudski postupci biti gotovi u roku od 3 nedelje, ali mora da se krene sa tim. Očigledno je, stručnjaci, građevinci, arhitekte su nam objašnjavali prethodnih dana da je očigledno da ima krivice. Pa ako nema postupaka sada, vjerojatno će odgovorni pobeći iz zemlje, je li tako? Mogu da utiču na svedoke, da uklone dokaze, tako da jako je bitno da se sada reaguje. Imamo ovu situaciju kada predsjednik Republike nosi pljeskavice, ili tako, kineskim radnicima na gradilištima, čime se praktično govori, pa dobro, ajte, bilo šta je bilo, idemo dalje, moramo da razvijemo zemlju. Pa ste, to je duboko neprimereno u ovom trenutku kada imamo tako veliku tragediju. Znate, mi smo jedna mala zemlja. U jednoj evropskoj demokratskoj zemlji ta tema bi bila na dnevnom redu ne danima, ne mesecima, nego i nekoliko godina, dok se ne istera naš čistac, je li tako, ko je kriv i kada je reč o krivičnoj odgovornosti i kada je reč o političkoj odgovornosti. Imali smo, aha, završite. A mi delujemo više kao neka siromašna zemlja u razvoju, je li tako, kao negde u Africi ili Aziji. Znate, imate mnogo siromašne zemlje koje tokom ratova, posle ratova, znate, gde ljudi jednostavno imaju niz problema, pa onda ovakve stvari prolaze. I onda se zaista takvi događaji tretiraju kao neka vrsta kolateralne štete. Sad, imali smo prethodnih dana najave i od samog predsjednika i od premijera da će sigurno do kraja ove nedelje koja se završila biti sigurno ostavki, nedelja je završena, ostavki nije bilo. Da li je Srpska napredna stranka procenila da je to stavljeno sa strane i da ne mora više da daje neku političku cenu zbog Novog Sada? Pa od samog početka oni su krenuli da polako skreću pažnju sa tog pitanja, govoreći još prvog dana da nije bila rekonstrukcija nastrešnice. Čuli smo kasnije da to nije tačno. Sve ovo što se dešava je pokušaj da se to skine sa dnevnog reda i da opet govorimo o temama koje njih interesuje, što je duboko neprimereno, imajući u vidu šta se dogodilo. A da li će im uspeti to? Pa, pazite, možda će im i uspeti. Imali smo primjer, recimo, u Turskoj, svega nekoliko meseci pre ovih poslednjih predsjedničkih i parlamentarnih izbora. Imali smo veliki zemljotres sa desetinama hiljada mrtvih u jugoistočnom delu Turske i jedan od razloga za tako veliki broj poginulih jeste upravo kršenje, sistematsko kršenje građevinskih standarda, jer je reč o veoma trusnom području. Bio je neki prethodni zemljotres pre 20 godina, onda su podignuti građevinski standardi, ali oni na terenu nisu poštovani. Tada je na vlasti bila Erdoganova stranka, Pravde i razvoja, očigledno su oni bili umešani u korupciju i tako dalje. Ti preduzimači koji nisu poštovali standarde su platili neki ekstra profit, očigledno nešto ispod stola i to je zataškano. I kada se ovo desilo, onda je Erdogan pokrenuo veliku akciju, pre svega zato što je bio reč o izbornoj kampanji, da pohapsi niz onih koji su u tome učestvovali. I šta se desilo? Pa ništa se nije desilo. I taj deo Turske je glasao za Erdoganovu stranku. Tako da, naravno, nije reč o ovom evropskom delu Turske, nije reč o Istanbulu, Ankari, već o jednom siromašnom delu Turske. Meni se čini da ovo neće moći tek tako kod nas da prođe. Ipak smo mi evropska zemlja, ipak su ovde standardi nešto ozbiljniji, što nam govori i ovaj odgovor javnosti i stručne i opozicione javnosti. Da li će oni učiniti nešto po tom pitanju? Po mom mišljenju, ono što je trebao da učini predsjednik vlade je trebao da da ostavku. Ne zato što ja mislim da je Miloš Vučević odgovoran za to kao predsjednik vlade, jer on se svega nekoliko meseci nalazi na toj funkciji, ali je morao da kao politički gest ukaže da zaista ova vlast ozbiljno shvata tu tragediju i da će nešto učiniti po tom pitanju. Ne samo kada je reč o krivičnoj odgovornosti. Tako da, pošto on to nije učinio i pošto ne nameravaju to da učine, dobro je što je opozicija podnela predlog za glasanje o nepoverenju. Ali ono što je kao glavni narativ Srpske napredne stranke kada kreću pozivi na odgovornost, to je da oni to od sebe odbacuju na način opozicija, lešinari nad žrtvama, na takav način odbijaju da otvore bilo kakvu raspravu o sopstvenoj odgovornosti. Pa to nije iznenađenje. To smo videli povodom i drugih pitanja oko litijuma. To je pitanje na kojem imate gotovo 60% građana koji su otvoreno protiv tog projekta. Svega 20-ak po istraživanjima javnog mnjenja podržava taj projekat. Oni sve vreme napadaju opoziciju, prave se nevešti, skreću pažnju, tako da to će učiniti i ovaj put. To nam iskustvo govori. Nisu oni na vlasti godinu dana, već tako 12 godina. Ali je stvar o tome da im ne dozvolimo da se na taj način izvuku. Vi se sa naučnog stanovišta bavite autokratskim režimima. Vidite li paralele? Vidite li gde se naša vlast ugleda u nekim drugim autokratskim režimima? Pa jako je slična naša vlast, onoj recimo u Mađarskoj, Orbanovoj vlasti je reč, i u Turskoj, kad je reč o vladavini Erdogana. Oni su čak i duže na vlasti od Srpske napredne stranke, ali način delovanja je veoma sličan. Kod ovog pitanja možemo da pogledamo te paralele između onoga šta se dešavalo u Turskoj, šta se dešava kod nas. Poznamo ovog zemljotresa. Bojim se da će odgovor vlasti biti isti takav kao što je bio tamo. Mislite da odatle crpe neke ideje, hajde tako da kažem, ili neka... Ne, to je jednostavno izbjegavanje odgovornosti. Znate, oni, pošto kontrolišu sve ustanove, ceo javni sektor, praktično sve ključne medije, medije sa nacionalnom frekvencijom, misle da zloupotrebom tih ustanova i medija mogu da jednostavno čine šta god žele. Ono što je meni bilo zanimljivo, recimo, kod tog protesta u Novom Sadu, predsjednik Republike se pojavio prvo da zaštiti ove prostorije vladajuće stranke. I to nam mnogo govori o načinu na koji ova vlast vidi uopšte javne ustanove, javne resurse. Znate, to sve se tretira kao privatno, kao stranačko, a opozicija tu samo smeta. Mora da postoji, pre svega iz spoljnih razloga, spoljne legitimacije ove vlasti, da ne ispadne da je to Putinov režim, potpuna represija i tako dalje. I delimično iz razloga unutrašnje legitimacije, jer jedan značajan deo građana, čak i kad ne glasa za opoziciju, misli da opozicija treba da postoji. Ali oni čine sve da opozicija jednostavno nema prostora da deluje. Naravno, opozicija, ja sam govorio da su nefer kritike opozicije, ali ima neke stvari koje bi opozicija mogla da čini, a to je da se više angažuje kada je reč o tome, o odbrani ovih koji su uhapšeni. Jer mi imamo jedan porast represije u poslednjih 2-3 godine. Onih prvih 10 godina vlasti nije bilo mnogo represije kad je reč o protestu. Doduše nije bilo ni mnogo protesta osim onih velikih 1 od 5 miliona. Ali vidimo taj porast represije od protesta tokom pandemije, pa sada posle ovih izbora, pa sada posle protesta u Novom Sadu i Beogradu vidimo to hapšenje mladih ljudi i sa veoma ozbiljnim optužbama za narušavanje ustavnog poretka. Pazite, tu građani samoorganizovani ne mogu mnogo da učine, ali mogu nevladine organizacije koje se bave ljudskim pravima i koje čine to, i opozicija, jer oni imaju organizacione mogućnosti da se time bave, da angažuju advokate i tako dalje, i da drže to pitanje u javnosti. Utisak je da oni ne čine to u dovoljnoj meri u svakom trenutku. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Nastavku se bavimo i ovom temom. Bio Nebojša Novaković, profesor na Fakultetu političkih nauka, zbog tragedije u Novom Sadu u kojoj je poginulo 15 osoba, niko nije priveden, ali su u pritvoru oni koji su učestvovali na protestu kojim su tražili odgovornost za nesreću. Njih su u zatvoru na Klisi obišli narodni poslanici iz opozicije. Ispred zatvora je reporterka N1 Sanja Kosi. Sanja, koliko je ljudi u pritvoru i šta je sa postupcima protiv njih? Nove informacije o privedenima nakon protesta održanog 5. novembra u Novom Sadu i dalje nemamo. Ono što definitivno znamo jeste da se najmanje 8 aktivista, opozicionara pa i mladih ljudi nalazi u pritvoru, ali ponovo tačnu informaciju nemamo zato što Više javno tužilaštvo u Novom Sadu i dalje nije odgovorilo na naše upite o toj temi koje smo poslali još 8. novembra. Ono što mogu da kažem da se u pritvoru nalaze aktivista Ivan Bjereć i još 4 momka koji se sa njim terete za nasilničko ponašanje. Zatim gradski odbornik Miša Bačulov koji se tereti za izazivanje opšte opasnosti, nekadašnji potpredsjednik Vlade Vojvodine Goran Ješić koji se tereti za napad za službeno lice, kao i student Relja Stanojević koji on pokušao da odbrani na veče protesta i koji se također tereti za napad na službeno lice. Kao što si sam rekla, danas su ih posetili narodni poslanici iz Demokratske stranke i ja danas razgovaram sa Nebojšom Novakovićem. Dobar dan i hvala što govorite za N1 televiziju. Dobar dan i hvala vam. Prije svega da vas pitam, koga ste vi danas posetili u zatvoru u Klisi i u kakvom su oni stanju? Da, ja sam danas imao priliku da razgovaram sa Goranom Ješićem i sa Ivanom Bjelićem. Nekako pokušao sam da se informišem i o drugima, da li oni nešto znaju. Oni su svi, kako da kažem, iako u vrlo nezgodnim okolnostima su se našli oni pritvoreni, a ne niko od odgovornih, vrlo su motivisani da ovu borbu izguraju do kraja. Nama poručuju isto. Oni zapravo shvataju da su ovde u društvu stvari se potpuno obrnule. Ljudi koji imaju odgovornost slobodno šetaju ulicama, a ljudi koji pozivaju na odgovornost su zatvoreni. I oni se ne osjećaju demotivisanim, oni mole i nas da ostanemo u svemu ovome jedinstveni, da su žrtve fokus, da je ono što se desilo više nikad ne sme da se ponovi i da ćemo za neko vreme svi biti zajedno i da ćemo zajedno nastaviti borbu. To je njihova poruka. Što se tiče stanja u kom, tačnije ne stanja u kom se ne nalaze, već uslova u kojima su oni, nešto više da nam kažete o tome. Da, pa znate kako, i tu ima prostora da se razgovara i naročito kad oni izađu, oni će vam to detaljnije objasniti. Zamolili su da u ovom momentu to bude sporedna tema, jer oni zaista ne žele ni na to da se žale, izdržat će svake uslove, postoji korektan odnos, profesionalan prema njima, dakle, nema ničega na šta bi sada trebalo u tom pravcu da se skreće pažnja. Ono što jeste zapravo jedini problem, što su oni zapravo završili u pritvoru, a ne neki odgovorni koji bi sa pravom trebalo da budu u ovom momentu već predmet istrage. Hvala vam o ovoj temi. Danas razgovaram i sa Srđanom Milivojevićem, također iz Demokratske stranke. Pre svega, eto, koje vi još informacije imate o privedenima? Kao što sam ja rekla u uvodu, nemamo informacije od Višeg javnog tužilaštva. Pre svega, dobar dan i hvala što pratite ovu vrlo interesantnu temu i vrlo životnu temu, jer ovdje je reč ne o borbi za vlast, već o borbi za slobodu, ne samo ovih ljudi. Ovi ljudi koji su sada u pritvoru, oni kažu kad budu izašli iz pritvora, oni će izaći jedan mnogo veći pritvor u kom smo svi mi danas zajedno, i to je pritvor u kome nemamo odgovore na ključna pitanja. Ko su odgovorni ljudi za tragediju, za zločin koji je odneo sad već 15 života? Oni iz zatvora poručuju da od ove borbe neće odustati. I nama, koji smo u ovom većem pritvoru, također kažu: mi ćemo vam se uskoro pridružiti i insistirat ćemo da se utvrdi krivična odgovornost ovih ljudi za nesreću u Novom Sadu. Ti ljudi kažu: mi smo u pritvoru nevini, a ljudi koji su stvarni krivci nalaze se na slobodi. Prosto je nezamisliva situacija da ljudi koji su u pritvoru šalju ovakve poruke. Ljudi koji su u pritvoru su vrlo hrabri, vrlo su odlučni, oni su svesni da su nevini i da nisu ništa uradili. Ja sam probao da nađem imena i prezimena svih ljudi koji se nalaze u pritvoru. Da ne bude da mi posećamo samo ljude koji imaju neka zvučna imena ili se bave politikom. Ja sam juče našao studenta koji nije imao adekvatnu pravnu pomoć. On imao branicu po službenoj dužnosti, ne ulazim u to, verovatno je dobar advokat i poštuje advokatski kodeks. Ali njegov otac, koji je teško operisan, izašao iz bolnice na sopstveni zahtev, došao juče na onu blokadu i potražio mene kao narodnog poslanika. Kazao mi je, zaista je jedna strašna dijagnoza njegovog oca. I kazao, moj sin je u pritvoru, molim vas pomozite. Odmah juče mu je obezbeđen adekvatan advokat. Ja neću da iznosim imena i prezimena tih ljudi, niti advokata koji ga zastupa, koji ga brani, ali preuzeo je vrlo ozbiljan advokat odbranu. Imaćete narednih dana informacije od advokata koji je preuzeo odbranu. Pozivam roditelje svih privedenih, rodbinu, prijatelje, da nam se obrate kao narodnim poslanicima na adresu Narodne skupštine, na naše zvanične mailove ili kako god mogu da dođu do nas. Vi ste meni pre ovog razgovora pominjali call centar upravo zbog toga. Možete li da objasnite kakav call centar i sa kakvim ciljem ćete pokrenuti i kako će to sve funkcionisati? Mi smo planirali da otvorimo call centar da bi se ljudi javili. Međutim, u razgovoru sa advokatima i sa ljudima koji se bave ovom problematikom, oni kažu da call centar nije adekvatan način komunikacije, jer na call centar možete dobiti razne informacije koje mogu biti pouzdane i nepouzdane. Najpouzdanije je da nas roditelji direktno kontaktiraju kao narodne poslanike. Ako ne ovde, ako nisu iz Novog Sada uhapšeni, ako su iz nekog drugog grada, da kontaktiraju narodne poslanike iz opozicije, naravno, iz tih gradova. Ako ne, na zvanične mail adrese nas, narodnih poslanika, preko Narodne skupštine, može i preko kontakt telefona. Na bilo koji način mi ćemo svakako pomoći tim ljudima. Pominjali ste naravno da ne možete reći imena za ove dodatne ljude, ali ponovo javnost zna da je najmanje 8 ljudi privedeno nakon 5. novembra. Da li vi imate neku, barem okvirnu brojku po onome, po vašim saznanjima? Mi imamo neformalnu informaciju da je 12 privedenih, ali kažem, sramotno je da se tužilaštvo ne oglašava. Pa dajte, ne tražimo mi podatke o ljudima koji su napravili teroristički akt negde. Ne tražimo podatke o ljudima koji su sa oružjem otišli do Banjske, da nam date ko i kako je to uradio. Tražimo ljudima koji su privedeni iz revolta, ogorčenja i besa zbog pogibije 15 ljudi. Mi ne tražimo papire koje je dobio Aleksandar Vučić, 1000 stranica papira da pregledamo. To je posao tužilaštva. Mi tražimo imena i prezimena. Osnovnu civilizacijsku tekovinu, molim vas, saopštite zvanično imena i prezimena, inicijale, i još jedan put pozivam porodice svih privedenih da nam se obrate, jer mi smo spremni da svakome od njih pomognemo. Branioci su i pre nekoliko dana govorili kako su podneli žalbu, rok za žalbu na pritvor do 30 dana, međutim, rok za žalbu je istekao, rešenja suda i dalje nema. Imate li vi neke informacije šta vama kažu Bjelić i Ješić o tome? Očigledno svedočimo slomu pravne države. Ako pravosudni sistem ne poštuje rokove koje propisuje zakon, ako se ne poštuju ono što je Ustav propisao, šta očekivati znači za neke druge stvari? Ovdje se ne poštuju zakonski rokovi koji moraju da budu i uvaženi i ispoštovani. Ja neću namjerno, kao što je kazao i gospodin Novaković, moj kolega, govoriti o uslovima u kojima su oni u pritvoru. Ali podsjećam građane da parlament Srbije nema komisiju za kontrolu izvršenja krivičnih sankcija. Te komisije nema već 4 godine. Da taj komisija postoji, mi bismo onda mogli da uđemo, da vidimo u kojim su uslovima i da o tim uslovima javno govorimo. Oni će svakako po izlasku iz pritvora detaljnije opisati kakvi su uslovi u kom su ovog trenutku pritvoru. Ali nije fokus na tome. Oni su ljudi, heroji naše stvarnosti, našeg vremena. I oni kažu, nismo mi tema. Tema je 15 stradalih na železničkoj stanici. Jako je bolno juče primljena među svim privedenim informacijama da je još jedna osoba preminula. Zaista, to je strašna vest i oni su jako utučeni zbog toga, ali poručuju, baš zbog tih ljudi koji su stradali, mi moramo da istrajemo u ovoj borbi. Ovo nije, podlačim, borba ni za kakvu vlast, ni za kakve privilegije. Ovo je borba za istinu. Istina i pravda su osnovne civilizacijske vrednosti i dostignuća savremenih društva. Da li je moguće da mi kao društvo nemamo pravo na istinu i pravdu? Oni ljudi iskaju istinu i pravdu. I to traže svi ljudi koji protestuju i mi ćemo u ovoj borbi istrajati zajedno sa njima. Hvala vam mnogo. Hvala vam. Razgovarala sam sa narodnim poslanicima iz Demokratske stranke koji su danas posjetili privedene nakon protesta održanog 5. novembra u Novom Sadu. Ja bih da napomenem, dakle, prošlo je 17 dana od pada nadstrešnice i dalje nemamo informacije o tome ko je odgovoran niti osumnjičen za taj pad nadstrešnice. Posljednji put Više javno tužilaštvo se o tome oglasilo 13. novembra kada smo saznali da je oko 70 ljudi saslušano po pitanju tog slučaja. Međutim, javnosti dalje nema informacije ni o tome ko je glavni tužilac. Mi smo dodatni niz pitanja uputili danas Višem javnom tužilaštvu, a odgovore čekamo. Hvala ti, Sanja. Čuli ste našu Sanju Kosović o tome šta se za sada zna o postupcima koji se vode protiv onih koji su privedeni i kojima je određeno 30 dana pritvora u Novom Sadu. Akcija građanske neposlušnosti čini režim Aleksandra Vučića nervoznim i osim Novog Sada trebalo bi da zahvate čitavu Srbiju, poručuje pokrajinski poslanik i aktivista Radivoje Jović. Smatra da je Novi Sad pokazao da su blokade efikasnije od šetnje, te da bi opozicione stranke trebalo da budu u akciji zajedno sa aktivistima, a opozicioni prvaci u prvim redovima zajedničkih akcija. Kada Novi Sad kaže da više ne želi da šeta, mislim da Vojvodina i Srbija više ne žele da šetaju. Poenta je u građanskoj neposlušnosti, dakle nenasilnim akcijama različitog tipa kojima ćemo vršiti pritiske na režim. Mi želimo da se ovo proširi ne samo na Novi Sad, već i širom naše države. Ove akcije aktivnosti da se stvori jedan širok društveni front političkih stranaka, aktivističkih organizacija, sindikalnih, strukovnih udruženja, pojedinaca i pojedinki od ugleda, uticaja i doprinosa kako bi različitim vrstama građanske neposlušnosti došli do ispunjavanja zahteva. Ja moram da istaknem da i prvi put, kad je bilo šestočasovna blokada na Varadinskom mostu Duga i sada, vrlo je vidno da ovaj režim postaje nervozan. Ostavljamo mu poruke napisane na betonu, grafite koji ga nerviraju. Oni su nakon sinoćne blokade i blokade mosta dodatno zatvorili tu raskrsnicu na nekoliko sati. Dakle, sami su sebi produžili blokadu jer se toliko boje poruka koje im ostavljaju. Sećam se da je ona pesnica 90-ih strašno Miloševića nervirala u simboličkom smislu. Ta pesnica je bila snažnija možda od snage DOS-a, jer je ona zapravo simbolizovala sve ono što je predstavljao i režim i otpor njemu. Da li mislite da taj simbol krvave ruke ima snagu koju je nekad imala pesnica? I tekako ima snagu. Ima snagu komemorativnosti i istovremeno gneva, opravdanog gneva građanki i građana. Tako da ja mislim da je na nama da udružimo i tu simboličku i emotivnu snagu, da shvatimo da već jednom nismo sami, da moramo biti zajedno u ovoj borbi i moramo zajedno da istrajemo do ispunjavanja zahteva. Ono što u celoj muci, u celom ovom ludilu mi pruža nadu jeste što vidim na tim protestima veliki broj mladih ljudi koji su shvatili da bez obzira na sve ideologije, sve politike, sve stranke, sva usmerenja je dogorelo do nokata, oni su se probudili, isti oni koje je ovaj režim pokušavao da eutanazira forsiranjem sistema konzumerizma, zabave s jedne strane, a s druge strane pokušajima da ih kupi. Nažalost, po režim neuspešno. I sad, zašto mislite da taj veliki broj mladih ljudi koji postoje na tim blokadama i u protestima, koji nije veći od broja mladih ljudi koji su bili na protestima posle masovnih ubistava u školi i u Malom Orašju i Duboni, da će sada da proizvede nešto što nije proizvelo pre godinu dana? Zato što mislim da smo savladili neke lekcije. Ja bih o tim lekcijama zaista želeo da upravo sada i pričamo. Savladili smo neke lekcije, dakle političke stranke moraju naučiti, a to je ono u vezi sa čim ja konstantno insistiram, naučiti da se rađaju sa tim istim aktivističkim organizacijama, s tim mladim građanima i građankama. Mi moramo napraviti taj široki front, moramo da se manemo nekadašnjeg razumevanja politike gde se politika vodila samo pisanom i usmenom rečju. Vidite, ja sam profesor, najviše na svetu volim reč, ali ovaj režim je mene izvukao na ulicu. Ova situacija, ova dešavanja, ove lekcije koje smo dobijali moraju da nas stave do znanja, moramo da izađemo na ulicu i da se udružimo sa tim ljudima. Ja mislim da je sada trenutak za to. Mora da se shvati da se politika ne vodi u salonu, nismo u Finskoj, nismo na Islandu, mi smo u Srbiji koja je država organizovanog kriminala, diktatura organizovanog kriminala i prljavog kapitala. Nas je Vučić iz institucije izbacio na ulicu. I mi moramo više nego ikada da budemo nešto nalik narodnim tribunima od starine, od antike, da naš politički hram bude ulica, odnosno da vodimo tu politiku pod vedrim nebom, rame uz rame sa sugrađanima. Političari jednim delom su blago podozrivi prema aktivistima, zato svet aktivizma je svet slobode, slobodne reči. I boje se neke kritike koje će možda proizaći i na njihov konto u nekom trenutku. Međutim, ono što ja moram da kažem i kao političar i kao neko sa ozbiljnom aktivističkom prošlošću, i mentalitetom vlastitim, uđite u aktivizam, priđite aktivizmu, razgovarajte s tim ljudima, utoliko ćete poštovani biti i budite u prvim redovima te borbe i građanstvo mora da povrati puno poverenje u opoziciju. Jedino tako, to je moj pristup, što ćemo biti u prvim redovima, možemo da tražimo, zahtevamo ili zamolimo ljude za neko ponašanje ukoliko smo sami do sada primenjivali tako ponašanje. A kako, šta je, da kažem, krajnja mera te građanske neposlušnosti? Kao što rekoh, blokade, barikade, štrajkovi, obustave rada, bojkoti. Jer onda kad se gađa Skupština grada, onda kažu nećemo nasilje. Građanska... Niko nije poginuo od malo farbe, znate. Ali se od korupcije i diktatorskog režima i tekako gubi život. U Skupštini Srbije održana je sednica Odbora za obrazovanje, na čijem dnevnom redu je bio predlog zakona o visokom obrazovanju koje je podnela Vlada. Predlogom zakona omogućava se dolazak stranih univerziteta u Srbiju. Predložene izmene zakona na sednici odbora obrazložila je ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović. I unapređenje relevantnog visokog obrazovanja na nacionalnom, ali i međunarodnom nivou. Navedenim normativnim rešenjem utiče se na podizanje konkurentnosti u području visokog obrazovanja, odnosno stvaraju se mogućnosti da se kvaliteti studijskih programa sa inostranih univerziteta i to oni koji su kvalitetni realizuju i u Republici Srbiji i budu dostupniji našim mladim ljudima. Dopuna zakona se vrši dodavanjem člana 52a kojim se reguliše način obavljanja delatnosti visokog obrazovanja u Republici Srbije od strane inostranih visokoškolskih ustanova i načina izdavanja dozvola za rad takvih ustanova. Također određuju se neophodni uslovi da bi inostrana visokoškolska ustanova mogla da dobije dozvolu za rad u Republici Srbiji. Dozvolu za rad inostranoj visokoškolskoj ustanovi može se izdati za izvođenje studijskih programa, može se izdati za osnovne akademske studije, master akademske studije i doktorske akademske studije, ali na osnovu sporazuma koji ministarstvo potpisuje sa inostranim visokoškolskim ustanovama. Sporazumom se regulišu opšti uslovi rada inostrane visokoškolske ustanove. Također, predlogom zakona je predviđeno da se iz budžeta mogu obezbediti troškovi školarine, dakle mogu obezbediti za domaće državljane koji upišu studije na inostranoj visokoškolskoj ustanovi koja ima dozvolu za rad u Republici Srbiji. Osnovni uslov za izdavanje dozvole za rad je da je inostrana visokoškolska ustanova akreditovana u državi u kojoj ima sedište i da su studijski programi za koje dobija dozvolu za rad akreditovani u toj državi u kojoj ona ima sedište. Inostrana visokoškolska ustanova delatnost obavlja u predstavništvu koje se nalazi u Srbiji Navedene ustanove vode evidencije, izdaju javne isprave prema propisima sopstvene države, dakle države u kojoj su akreditovani, i navedene isprave se smatraju stranim visokoškolskim ispravama, što znači da u Republici Srbiji takve isprave moraju da budu priznate da bi mogle da se koriste u pravnom prometu. Dakle, NOK bi morao da se izjasni o diplomi koju bi takav student stekao kad završi master, doktorske studije ili osnovne studije. Da bih toliko, ali sam naravno spremna da dalje učestvujem. Zahvaljujem se ministarki. Ko od prisutnih članova odbora želi reč? Profesor doktor Zoran Lutovac, izvolite. Ono što ću odmah reći jeste da povučete predlog dopune zakona o visokom obrazovanju iz skupštinske procedure. A sada ću obrazložiti zašto. Proceduralni su razlozi i suštinski razlozi. Proceduralni zato što smo sada to dobili ovde pred odbor bez javnog uvida javne rasprave, zato što je to nekako doneto uz veliki broj drugih zakona koji će se naći na dnevnom redu i predloga budžeta za 25. godinu, što je, ja mislim, neprimereno, jer mi ćemo ponovo da se izjašnjavamo, kao i kada je bilo u pitanju rebalans budžeta, kada smo imali 60 tačaka dnevnog reda, sada bi trebalo nešto slično da se desi i da u tom velikom broju tačaka dnevnog reda da se nađe i ovako jedno važno pitanje, mada to izgleda ovako kada se govori administrativnim, birokratskim jezikom, da to je tek neka dopuna. Međutim, ona suštinski zadire u obrazovanje i nije tek jedna od dopuna nekog zakona. Također, to se na mala vrata uvodi u vreme kada je fokus pažnje javnosti zbog velike tragedije u Novom Sadu i ono što je najbitnije, bez znanja univerziteta, dobili ste svi ovo pismo KONUS-a, Konferencije univerziteta Srbije, koji također ukazuje na proceduralne manjkavosti, ali također i na suštinske. Dakle, državni fakulteti koji sada ne dobijaju sva neophodna sredstva za opstanak i za delovanje u Republici Srbiji, gde su izdvajanja za obrazovanje u Srbiji znatno iznad proseka Evropske unije, a trebalo bi da budu znatno više ukoliko bismo hteli da ih stignemo i ukoliko bismo hteli da razvijamo Srbiju u pravom smeru. Mi sada donosimo predlog dopune zakona o visokom obrazovanju koji bi dodatno išao ka tome da urušava državne fakultete i univerzitete. Osim toga, ostavlja se veliki prostor za mogućnost korupcije. Zbog čega? Zato što o tome da li će neki univerzitet ili fakultet raditi u Beogradu, strani fakultet, odlučuje ne nadležno tijelo koje to čini u Srbiji, nego to čini ministarstvo direktno. Osim toga, dakle, dozvolu za rad daje ministarstvo, a država iz budžeta planirano je da može da plaća školarine i druge troškove studiranja naših državljana. Ako su te inostrane visokoškolske ustanove prestižne, postavlja se pitanje šta će im pomoć države? Zar neće one same po sebi, svojim ugledom, svojim prestižom, biti te koje će privlačiti studente? Dakle, država u trenutku kada ne ispunjava obaveze prema državnim univerzitetima koji bi trebalo da budu stub obrazovanja, odnosno nauke i obrazovanja, i kada se o povećanju plata i ne govori niti želi da se čuje o tome, mi dovodimo, u stvari pokušavamo da kroz dopune ovog zakona na mala vrata uvedemo inostrane univerzitete, odnosno fakultete, i da pri tome još država subvencioniše to. Šta država subvencioniše? Država subvencioniše u stvari subvencionisanjem stvara nelojalnu konkurenciju. Nešto što smo već imali i što već imamo u polju privrede, sada se prenosi obrazovanje. Dakle, naši domaći investitori su u podređenom položaju u odnosu na strane investitore, a sada će naši domaći državni univerziteti imati nelojalnu konkurenciju u fakultetima koji neće morati da prođu proceduru koju prolaze naši domaći i državni i privatni univerziteti, nego će jednom vrstom prečice dobijati mogućnost da rade u Srbiji. Mislim da je neprimereno da bez javne rasprave, da bez znanja univerziteta, da se ovako nešto uopšte i predlaže, i smatram da je bez prethodno sprovedenog postupka akreditacije koji važi i za domaće državne i za domaće privatne fakultete omogućeno da to bude za inostrane fakultete. Pri tome mi ne znamo da li će ministarstvo koga će da odredi za prestižne institucije. Mi to ne znamo. Druga stvar, čak i ako odrede najprestižnije institucije, fakultete, univerzitete, pitanje je ko će na tim fakultetima koji budu imali licencu u Srbiji, ko će biti predavači. Sigurno da neće neko sa Harvarda ovde doći da predaje, nego će biti određen neko ko će zastupati licencu ovde u Beogradu, i pitanje je da li mi postižemo ono što se navodi da je cilj i želja da se podigne nivo obrazovanja, da li mi dobijamo to bez tih ljudi koji u stvari čine osnovu kvalitetnog obrazovanja u tim prestižnim fakultetima. Ja mislim da ne. I druga stvar, kako se procenjuje kvalitet tih programa? Kvalitet tih programa ne ocenjujemo mi, nego ocenjuju države iz kojih oni dolaze. To vam je, slikovito rečeno, država Srbija postaje jedna ambasada za sve te države koje će poslati svoje, imaju eksteritorijalnost. Oni će raditi po sopstvenim zakonima, sopstvenim programima i bit će zaštićeni na prostoru države Srbije. Pitanje je da li to odgovara državi Srbiji, da li je to ono zbog čega je, kako stoji u obrazloženju, zbog čega se sve to radi. Pri tome treba imati u vidu da profesori na Univerzitetu u Beogradu, iako su jako, mi smo među 5 do 8 univerziteta u svetu koji se kotiraju na listama raznim, a s druge strane naši profesori su najmanje plaćeni u regionu. Imate jedan apsurd da student koji završi naš prestižni ETF, čim završi taj prestižni ETF, on već sutradan ima duplo veću platu nego profesor koji ga je naučio da radi taj posao kako treba, koji ga je obrazovao kako treba, koji ga je vaspitao kako treba. To su apsurdi našeg sistema, i ako se već bavite sistemom obrazovanja, onda se bavite stvarno sistemom obrazovanja i vrednosti, a ne da student koji je danas završio, već sutra ima duplo veću platu od svog profesora. I to ne govorimo o bilo kom fakultetu, govorimo o prestižnom ETF-u, sa diplomom ETF-a možete da radite bilo gde u svetu. Također otvara se sumnja da se otvara prostor za jednu vrstu korupcije. Jer ako vi imate posebnu proceduru za fakultete, univerzitete koji dolaze u Srbiju, u odnosu na naše domaće, privatne i državne fakultete, onda je diskreciono pravo izvršnog, odnosno vlade, ministarstva, mnogo veliko. I zaobilazi ono što je procedura za domaće obrazovanje. I tu, gde god zaobilazite proceduru, gde god imate mogućnost da delujete mimo procedure, tu se stvara problem za korupciju. Možete da imate najdivnije ljude u ministarstvima, najbolje ljude u ministarstvima, ali vi stvarate sistem. Možda će umjesto tih divnih i najboljih ljudi već sutra dan doći neko ko nije tako divan i ko nije toliko moralan. Svaka šansa da se stvori mogućnost za korupciju, imali smo prilike da vidimo, ovde se iskorišćava. A ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović pročitala je otvoreno pismo koje članovima Skupštinskog odbora za obrazovanje uputio rektor Vladan Đokić, a u kome stoji da je akademska zajednica duboko zabrinuta i da je protiv predloga dopune zakona koji se tiče dolaska stranih univerziteta u Srbiji. Odgovarajući na pitanje N1, ministarka je objasnila da ne deli stav rektora. To nikako nije diskriminacija, nego zdrava konkurencija. Znate, strani univerzitet po svojim pravilima, ako je akreditovan u svojoj državi i ako po svojim pravilima prima studente, organizuje nastavu, daje diplome, on nikako ne dovodi u poziciju regredinjanja naše univerzitete. Sa takvim univerzitetima je neuporedivo lakše ostvariti i saradnju kada su u pitanju naši univerziteti, a naša deca koja odu na master studije, doktorske studije ili uopšte na studije u inostranstvo, nažalost, često ostaju tamo gde su. Ovo je jedna i od demografskih mera, jer zapravo država omogućava da strani univerziteti budu locirani na teritoriji Srbije i da po svim svojim pravilima funkcionišu. To je prosto jedan kompetitivni, zdrav razvoj zajedništva u visokom obrazovanju i zaista nema apsolutno nijednog razloga bilo koliko kvalitetno radi da se plaši dolaska stranih univerziteta. Strana visokoškolska ustanova, ja vas molim da i vi to razumete, ne ulazi u naš prosvetni sistem. Ona je samo locirana u Beogradu, jer naši studenti idu u Milano, idu u Rim, idu u Minhen. Tamo studiraju, nažalost često tamo i ostanu kad završe posebno master doktorate, a u ovom momentu je najveće interesovanje upravo za master i doktorske studije. Dakle, mi izuzev toga što oni imaju lokaciju u Srbiji, ne ulaze oni u naš sistem, pa sad imamo neke benefite, mi njima ništa drugo ne dajemo. Dajemo mogućnost našim mladim ljudima da master, doktorske studije ili redovne akademske studije završavaju kod njih. Na taj način se zapravo pruža finansijska podrška porodicama tih mladih ljudi koji bi morali u nekom od ovih gradova da plate i stan, i hranu, i boravak, a ne samo školarinu. Prema tome, ovo je zapravo, da kažem, jedna podrška mladim ljudima i jedna, pa ja bih čak rekla, pronatalitetna mera, jer tamo gde se studira, obično se tu zasniva porodica, tu se počinju ne samo profesionalna, nego i socijalna postignuća i tu se ostaje. Prema tome, ovo treba gledati u jednom širem kontekstu, a kada je u pitanju visoko obrazovanje, neuporedivo je lakše napraviti saradnju sa institucijom koja je locirana u Novom Sadu, Beogradu, Kragujevcu, nego sa nekom koja je negde dalje. Čuli smo što kaže ministarka, mi se osim ove teme vraćamo i temi sa početka. Tužilaštvo ćuti samo i prebrojeva, predsjednik gleda papire i presuđuje da li ima korupcije ili ne, a odgovornih još uvek nema. Ovome što smo imali prilike idemo prethodnih dana, naročito kad reč o Novom Sadu, razgovaram sa Miodragom Jovanovićem, profesorom Pravnog fakulteta i deo inicijative Proglas. Dobar dan, hvala vam što ste ovde. Pre nego što se osvrnemo i na to što se dešava na univerzitetu i na ono što je vaša struka, ovaj pravni deo priče o Novom Sadu, šta se dešava sa Proglasom? Oglasili ste se u jednom trenutku na početku, pre 10-tak dana kada je bila ova tragedija. Pretpostavljam da pratite sve što se dešava. Da li ste osmislili dalje korak? Pa Proglas je zapravo podržao i pre onog skupa u Novom Sadu, podržao je sve opravdane proteste građana i pozvao je naravno da se svi oni koji su bez valjanog pravnog osnova lišeni slobode u što skorijem vremenu puste. Budući da postoji potreba da se ove akcije nastave, Proglas će se u sredu na konferenciji za štampu obratiti građanima zajedno sa našim partnerima sa lokalnog nivoa, različitim grupama građana. Mi ćemo organizovati u 20-tak plus gradova u Srbiji zapravo jednu akciju koja će biti nastavak ove već započete akcije Zastani Srbijo, koja je delimično održana, dakle, u Novom Sadu i Beogradu. Smatramo da se na taj način simboličkim, ali istovremeno postojanim, istrajnim i javnim pokazivanjem nepristajanja na taj režim neodgovornosti šalje poruka i pritiska vlast da počne da se ponaša bar malo po ugledu na, recimo, komšije iz Hrvatske, gde je potpuno normalno da vidite hapšenje jednog ministra. Da, hoćete nam otkriti kako će gledati ta akcija ili to ipak čujete za sredu ili... Pa da ne bismo besmislili tu sredu i tu konferenciju za štampu, evo, u kratkim crtama je dakle to najava akcije. Istovremeno će, kažem, biti tu i predstavnici tog saveza, odnosno jedne organizacije koja se zove Slobodne organizacije Srbije, dakle platforme za okupljanje lokalnih aktera. Prosto je u prvom planu da poručimo građanima da nema odustajanja, nema predaje. Jeste, ova borba ponekad deluje beznadežno, deluje da svi potezi vlasti nas teraju neku vrstu očaja, ali ako počnemo da očajavamo, to će samo značiti da ova vlast može da nastavi da radi šta joj je volja, kao što je i do sad radila. Da li je veliki pritisak na Proglasu? Da li su od vas nekako velika očekivanja javnosti? Pa evo, vi ste sami u nekom razgovoru pre nego što smo počeli rekli ne bi vam bilo u koži jer su očekivanja velika. Vrlo moguće da jesu velika. Ne beži Proglas od tih očekivanja, ali mora da napomene da to ne može biti teret bilo koje organizacije, bilo koje grupe građana. Ova se akcija jasno nadovezuje na nešto što je započela novosadska opozicija. U tom smislu je to jedna akcija koja je komplementarna sa onim što rade opozicioni akteri. Oni će, nadam se, pretpostavljam, nastaviti da rade to što su naumili. U drugim sektorima drugi akteri moraju da odgovaraju na sve ono što su konstantni napadi vlasti na zdrav razum. Vi ste sad imali ovu sednicu koja se tiče ovog iznebuha pojavljenog predloga izmene zakona o visokom obrazovanju. Sad sam slušao malo ovu, malo je reći nebuloznu izjavu ministarke koja nas ubeđuje da je reč o konkurenciji. Ne, nije reč o konkurenciji, reč je o nelojalnoj konkurenciji koja je zakonom zabranjena i u ovoj zemlji, samim tim nema nikakve tu konkurencije. Znate, samo jednom rečenicom ću se osvrnuti. Kaže, ne ulaze univerziteti u naš školski sistem, nego gde ulaze? Pa ne mogu oni fizički biti locirani ovde, a da to što rade i načina kako se izvodi nastava, pravila, studija, da budu šta u nekom režimu potpunog eksteritorijalnog delovanja, kao da država ovde nema nikakva pravila studiranja. Uprkos svemu, univerzitet, naročito pojedini fakulteti, ipak jesu, upozoravaju kada se različite stvari dešavaju, ipak jesu glas nekog razuma. Je li ovo pokušaj vlasti da se umanji značaj Beogradskog univerziteta, da ne kažem da li je to neka osveta? Pa ne bih ja to vezao samo za Beogradski univerzitet. Naravno, Beogradski univerzitet je najveći i deluje, iskreno da budem, evo, ako ja ću naglas to da kažem, ja nemam nikakvih problema. Meni sve što se radi u vezi sa Beogradskim univerzitetom deluje kao osveta jednog plagijatora koji se sada nalazi na čelu Ministarstva finansija. I to se iz dana u dan samo menjaju te mere. On je uzaptio Ustavni sud da donese jednu sramnu odluku koja suštinski kaže da univerzitet može da utvrdi da je neko plagijator, ali ne može da mu oduzme diplomu. Evo sad se ovo sprema, jer ja ne vidim nikakav racio iza ove odluke, osim jednog takve osvete. Ali na kraju krajeva, ako pogledate i predsjednika ove države, ako predsjednik ove države toliko veruje institucijama obrazovanja da svog sina šalje u međunarodnu osnovnu školu umjesto u osnovnu školu u kojoj se školuju deca ovih građana Republike Srbije, to šalje poruku šta onda da očekuju uopšte zaposleni u prosveti, šta da očekuje bilo ko radi u prosveti kada ima takve ljude na vlasti. I to vam je, kako kažem, poruka na koju mora da odgovori pre svega sektorski univerzitet, organizacija univerziteta, recimo akademska masa je izdala saopštenje, neki fakulteti su reagovali i tako mora biti u svim drugim oblastima gde nas se sprema ista vrsta potpuno nerazumnih mera kao što je skidanje, ne znam, moratorijuma na upotrebu nuklearne energije. Pazite, u zemlji u kojoj vam ovaj događaj pokazuje kako to izgleda kada pod režimom SNS-a neke institucije tobož nešto nadziru i kontrolišu. Evo, to nam se sad sprema kao sljedeća mera. Dakle, vi praktično svakog dana imate dokaze da ova vlast radi isključivo sve protiv naroda i države. Na kraju krajeva, ni za jednu od tih mera oni nisu dobili legitimitet na izborima. To ni jedna od tih mera nije bila u programu na kojem su tobož dobijali izbore, a i svi znamo kako su zapravo dobili te posljednje izbore. Da se vratimo na Novi Sad, šta kao pravnik vidite sve da je problematično u načinu na koji se postupa u ovom slučaju? Pa za početak to što nam niko iz tužilaštva ne izlazi i bilo šta saopštava. Znate, to je zastrašujuće. Zastrašujuće je to da izjave o tom događaju isključivo daju političari i to daju na najneprimereniji mogući način. Pogledajte ponovo sad šta ću, ja se moram se vratim na predsjednika države koji se o tome oglašava na stranačkoj, ne znam čemu, nije konvencija, ali na skupu na koji se završava frenetičnim aplauzima i njegovim pozivama da se ide od vrata do vrata. Šta iz toga da zaključe građani koji se sa njim ne slažu, koji se ne slažu sa ovom politikom? Šta da smo građani, tako je da će da nam zakucaju na vrata i ne znam šta, da se obračunavaju s nama na pragu. Što ne bi, mislim, iz onoga što vidimo kako deluje policija, kako deluje služba državne bezbednosti kao jedna parapolitička represivna formacija, i to možemo da očekujemo. Ali kad dođe dotle, onda će i građani znati da je kraj ovog režima sasvim blizu. A kada predsjednik kaže, on jeste pravnik, ali kada kaže sa 100% sigurnošću, kaže ovdje nema korupcije, je li to pritisak na tužilaštvo? Pa naravno da jeste. Njegova izjava teško će biti da se utvrdi odgovornost. Mislim, ona je momentalno demantovana i od strane stručnjaka arhitektonske, građevinske struke koji jasno znaju kako izgleda dnevnik svake gradnje, svakog objekta, a na kraju krajeva i tužiteljka, jedna od tužiteljke, mogu se setim, neko je bio kod vas gost na N1 i objašnjavao da... Jasmina Punović. Tako, Jasmina Punović. I ona je objasnila da to iz perspektive tužilaštva nije težak predmet, zato što su praktično dokazi podastrti u tom lancu odgovornosti i nadzora nad nečem što je građevinski poduhvat. Hoće li se politička odgovornost svesti samo na Gorena Vesića? Da li Srpska napredna stranka misli da je to dovoljno da umiri javnost? Pa iskreno, mene kao građana savršeno ne interesuje da li će se završiti na Vesiću, jer ovdje je potrebno da se ustanovi pravna, krivično-pravna odgovornost. Politička odgovornost i uopšte koncept odgovornosti je nužno povezan sa nekim moralnim osjećajem da ste za nešto krivi, da su vaši postupci doveli do nekakvog tragičnog događaja. Mi smo vidjeli kako je izgledalo to davanje ostavke Gorana Vesića i apsolutno me ne bi čudilo da sutra iznikne vrlo brzo na nekoj potpuno drugoj poziciji. Tako da ono što SNS radi sa ostavkama, to je jedan igrokaz, to je jedan, kako kažem, scenarij u kojem se bukvalno meri kako da se što manje ta šteta, politička šteta, šteta u političkom smislu vidi i prosto u tom smislu će se naći neka, moguće još neka imena koja će se povući kao neka vrsta žrtvenih jaraca, ali kažem da su u pravom smislu bar žrtveni jarci, da ih više ne gledamo u politici, ali ni to ne možemo da budemo sigurni. A igrali se, kažete, to je politički igrokaz, ali igrali se tu opasniji politički igrokaz, to je sa pravom. Naravno, to je mnogo pogubniji i tragičniji igrokaz i, nažalost, sve češće su deo tog igrokaza i pravosudne institucije. I kao neko ko je pravnik i ko je uvek pokušavao da odbrani i nezavisnost sudstva i samostalnost tužilaštva, ne mogu a da ne primetim da ono što se dešava na kraju krajeva i u vezi sa ovim događajem u Novom Sadu pokazuje da su neki tužioci i neke sudije zapravo otvoreno se stavile u službu političkih naloga vladajuće stranke, jer kako drugačije objasniti kad vi nekoga odredite pritvor za potpuno bez ikakvih praktično bez ikakvih pravnih osnova ili ne odgovorite na žalbe advokata odbrane u zakonom predviđenom roku. Kako vam izgledaju ti slučajevi to? Goran Ješić, Miša Bačulov, Ivan Bjereć. Evo, za Bjereć konkretno znamo da je Ivan Inić, njegov advokat, podneo još u nedelju prigovor na produžetak pritvora, na određivanje pritvora. Nije formirano ni veće koje o tome treba da raspravlja. Pa to vam dovoljno pokazuje, znate, ovde se ne radi o zakonitom lišavanju slobode. Ovde je na delu jedna vrsta političke represije u kojoj su, nažalost, uzapćeni i sud i tužilaštvo da praktično obavljaju prljave poslove vladajuće stranke. Pogledajte zašto niko nije odgovarao za sva ta dela vandalizma koje se odigravala pred očima policije. Zašto uopšte policija nije reagovala? Znači, kad krenete u taj lanac događaja, vi vidite jasno o čemu se ovde radi. I evo da završimo razgovor jednom informacijom koja je na kraju posljednjih nekoliko meseci može da postane kao neka uobičajena stvar. To je da BIA je upala u Republički zavod za zaštitu spomenika, to saopštava Ekološki ustanak, zbog jednog intervjua koja je jedna zaposlena dala televizije N1. Kako vidite ovo sve češće korišćenje BIA u ovakve svrhe? Pa, kako da vam kažem, sad na stranu da li je informacija tačna ili nije, mi smo imali već privođenje poljoprivrednika i tako da. Tako je, potpuno jednu nenormalnu situaciju da se služba državne bezbednosti ponaša kao jedna, opet kažem, parapolitička institucija koja se bavi političkim protivnicima, koje tretira kao neprijatelje države, a ne poslom za koji je plaćena da obavlja. Na kraju krajeva, svi koji ovih dana gledaju seriju Sablja mogu da vide kako je izgledala i kako još uvek sigurno izgleda služba državne bezbednosti. I lično ja tu seriju ne gledam kao pogled na ono šta nam se dešavalo, nego dobrim delom i pogled na ono sa čim sve moramo da se suočimo sutra kada dođe do tog famoznog dana posle. Da, vidjet ćemo kada će doći. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Bio mi je Goran Jovanović, profesor Pravnog fakulteta i član inicijative Proglas, a Ekološki ustanak saopštuje da je došlo do informacije da su Republički zavod za zaštitu spomenika kulture upali pripadnici Bezbednosno-informativne agencije. O ovome razgovaram sa predsjednikom Ekološkog ustanka Aleksandrom Jovanovićem Ćutom. Dobar dan, hvala vam što ste ovde. Koje su poslednje informacije koje imate kada je reč o ovom slučaju? Dakle, u jutarnjim časovima u Zavod za zaštitu spomenika, Republički zavod, upala je BIA. Vrlo zanimljivo da se BIA zanima za naše kulturno nasleđe i spomenike. Da, zanima se Aleksandar Vučić i Goran Vesić i zet Donalda Trumpa da sprovedu ono što se zove poklanjanje zemlje u sred Beograda, rušenja mesta gde je nastala vojska i država i da se tu grade kockarnice i hoteli. U martu mesecu prošle godine mi smo dobili dokument, to je pismo o namerama, gde se Vesić ovlašćuje ispred vlade, da zajedno sa tom istom Kušnerovom firmom sklope ugovor da se gradi to što treba da se gradi. Novi Vesić odmah isti dan rekao to nije istina, ali da je Zet Trumpov već sutradan demantovao i obelodanio kako će taj projekat da izgleda. Dakle, onda smo otišli kod Vesića, tražili da pokaže ugovor, tu nas je sačekao kordon policije. Onda smo otišli kod Mojsilovića, tražili da se prvi čovek Vojske Srbije, načelnik generalštaba, Mojsilović, izjasni da li je za to da Amerikanci grade kockarnice i hotele na mestu gdje je nastala srpska vojska. On još uvek ćuti. Internet vezama. Sada ćemo ponovo uspostaviti vezu sa Aleksandrom Jovanovićem Ćutom iz Ekološkog ustanka. Ekološki ustanak saopštuje da je danas Bezbednosno-informativna agencija ušla u Zavod za zaštitu spomenika. Sve ovo povezano je sa prodajem zgrade generalštaba američkim investitorima i odlukom vlade da sa ove zgrade skine oznaku, odnosno skine zaštitu spomenika kulture i zgrade od značaja za Srbiju kako bi mogla da bude predmet prodaje i verovatno rušenja. Mi o ovome razgovaramo sa Aleksandrom Jovanovićem Ćutom iz Ekološkog ustanka koji je danas saopštio da je i BIA ušla u Republički zavod za zaštitu spomenika, budući da su neki od zaposlenih govorili o tome da nije moglo na ovakav način da se ukine zaštita ovoj zgradi. Da li je gospodin Jovanović na vezi sa nama? Da, ništa, nastavit ćemo. Pokušat ćemo kasnije da uspostavimo vezu sa Aleksandrom Jovanovićem Ćutom iz Ekološkog ustanka. Sad idemo na kratku pauzu. Kao što ste čuli maločas, Ekološki ustanak saopštio da je došao do informacije da su u Republički zavod za zaštitu spomenika kulture upali pripadnici Bezbednosno-informativne agencije. O tome smo razgovarali sa predsjednikom Ekološkog saveta Ekološkog ustanka Aleksandrom Jovanovićem Ćutom. Imali smo malih problema sa internet vezama, sada je to bolje. Gospodine Jovanoviću, zbog čega je, kakve su vaše informacije, zbog čega je BIA došla u Republički zavod za zaštitu spomenika? Šta traži BIA u Zavodu za zaštitu spomenika? Hoćete vam kažem šta traži? Da spreči zaposlene, da se danas javno oglase i kažu da je to što radi Aleksandar Vučić i vlada Republike Srbije nedopustivo. Nije vlada Republike Srbije ta koja treba da se bavi poslom zavoda. Kako vlada Republike Srbije i Vučić štite ne samo kulturna, nego i prirodna dobra i ljude, to vidimo. Dakle, dogovorili se sa Kušnerom da se tu grade kockarnice i džakuzi i gotova stvar, a zavod ne postoji. To je poništavanje institucija. Dakle, postoje hrabri ljudi koji su se spremili danas da se oglase, zato bi ja došlo danas tamo. Ono što se desilo nama, kad smo otišli kod Vesića, da tražimo da nam pokaže taj ugovor koji su očigledno potpisali sa Kušnerom, sačekao nas je kordon policije. Prvi čovjek srpske vojske, general Mojsilović, ćuti. Pa što ćutiš, generale, rušiti se generalštva, pa ti ćutiš. Ćute svi. Znači, Zavod zaštitu spomenika i Beograda i Republički imaju vršioce dužnosti, znači v.d. direktora. A zašto? Zato što su onog momenta kad je izašlo to u javnost, priča oko generalštaba, obe direktorke nekako naprasno morale daju otkaz. Očigledno da je namera države, to je Aleksandra Vučića i njegove ekipe, da je to još jedan od završenih poslova da se poklanja američkim offshore kompanijama zemlja u centru Beograda, se ruši generalštab koji je pod zaštitom. Ja sam postavljam njemu pitanje danas ispred Ekološkog ustanka javno i njemu i Orliću, prvo šta traži BIA u zavodu, drugo čiju bre ti to zemlju poklanjaš Vučiću? Čije ti to spomenik i kulture rušiš? Šta ti je namera da nas poništiš sve? Da li si ti normalan? Da li imate informacije, da li su došli da razgovaraju sa konkretnim zaposlenima u zavodu, pošto je bilo oni koji su prethodnih dana govorili i za televiziju N1? Ja ne znam tačno šta se tamo dešavalo, znam samo da su bili i znam šta će Ekološki ustanak dalje da radi. Dakle, mi smo napravili jednu akciju, kucamo na vrata zarobljenih institucija, ponovo idemo kod Vesića, tražit ćemo da se izjasne oba direktora, vršioca dužnosti oba zavoda, ide u Ministarstvo kulture i to ćemo raditi narednih 4 dana. Ne možete da ćutite, da radite svoj posao, da poništavate ovdje i život, i istoriju, i kulturu, i prirodna i kulturna dobra, a da mislite da će neko da vam ćuti. Dakle, na vrata, sve što tražimo da se izjasne, oni koji su nadležni i da nam pokažu ugovor koji su potpisali sa firmom Zeta Donalda Trumpa Kušnerom. Jasno, a kad krećete to sa tom akcijom? Sutra u Medija centru konferencija za novinare, u pola 11, krećemo već od preko sutra. 4 dana ekskurzije po institucijama, kuc na vrata, sve ugovoreno sa Aleksandru Vučiću. Dakle, ne možeš da radiš šta hoćeš, nije ovo tvoja privatna prćija, to možda ideš u Jajince tamo da rušiš, ono gde ti je tvoja imovina. Našu tuđu imovinu ne možeš da prodaješ, ni da poklanjaš, ni da rušiš spomenike i kulture, da uništavaš i prirodu i ljude. Evo, deca čame u zatvoru, po Novom Sadu. I to će biti institucije koje su vezane samo za ovu prodaju generalštaba. To će biti tema, da, ovo je bitka za generalštab, tako je. Da se izjasne oni koji da nam pokažu ugovor, to tražimo, ali to je neki problem. Da imamo šta ste to dogovorili sa Kušnerom. Kockarnici i džakuzi na mestu gdje je nastala srpska država i vojska dok Mojsilović ćuti. Goran Vesić, koji je ovlašćen ispred vlade i potpisao sporazum da se ovo radi. On je još uvek u ostavci, on je još uvek ministar, iako je dao ostavku. Da se ne krije, da ne šalje više kordone policije nego da nas primi i da pokaže narodu šta ste to potpisali. To je sve što tražimo. I svaka čast hrabrim ljudima iz zavoda koji bi danas svakako izašli u javnost, ja mislim da će izaći, svaka čast glumcima u Novom Sadu, svaka čast svima koji se bune. Ovo vidim kao pobunu institucija, u institucijama ipak sede neki ljudi koji neće da trpe da ih zaplašuje Vučićeva policija i nisu svi spremni da ga slušaju kao i njegovi robovi u Skupštini. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Bio je Aleksandar Jovanović Ćuta koji je ispred Ekološkog ustanka sa javnosti podelio informaciju da je danas BIA bila u Zavodu za zaštitu spomenika, da je razgovarala sa pojedinim zaposlenima, a sve vezano za istupe pojedinih zaposlenih iz Zavoda kada je reč o zgradi generalštaba i načinu na koje je vlada skinula oznaku kulturnog dobra, a kada je reč o kockarnicama, Zeleni levi front se zalaže za potpunu zabranu reklamiranja kocke. O ovom predlogu, a i o predlogu koji predlaže vlast, razgovaramo sa Milutinom Kostićem. On je deo programske grupe za zdravstvo Zelenog levog fronta. Dobar dan, hvala vam što ste ovde. Hajde prvo da krenemo, vi večeras organizujete jednu tribinu na ovu temu. Ko će sve govoriti i šta će vam biti u fokusu? Biće Biljana Đorđević, poslanica i predlagač zakona, biće Svetislav Kostić, predsjednik programskog savjeta, biće Marina Mijatović koja je član zdravstvene grupe isto poslanica i ja, i moderirat će koleginica, buduća psihijatrica Marija Milovanović. Dakle, Zeleno levi front je već dugo pokazuje i pokušava da ukaže upravo na to da ovo sa kockarnicama, ovo sa potpuno okupacijom našeg javnog prostora, sa šljaštećim reklamama, da to je nešto što nije nužno zlo, da to nije nešto što mora. To je naša odluka, odluka ove države da to tako nešto prihvati. Još pre više od godinu dana dati na predlog zakon koji se bavi zabranom reklamiranja kockarnica, ali i povećanim oporezivanjem kockarnica, dakle ne samo jednim. I ono što mi vidimo, ova vlast jako često ignoriše, ali nekada ume da reaguje na pritiske. I to smo videli i sa Jadrom i sa nekim drugim situacijama, makar privremeno. I sada oni spremaju nekakav zakon u kojem kao uvode nekakve... rigoroznije neka pravila. Da, ali naravno to je sve opet šminka, to su nekakva pravila koja opet imaju gomile rupa u kojima oni ipak će moći da reklamiraju na utakmicama vamo namo. Naravno, oporezivanju dodatnom se ni ne pominje, što treba da se oporezuju da bi se ulagalo i u bolnice i u škole i sve drugo, a ne da prosto to bude čist profit, što se inako izvlači, nažalost, najviše od niže i srednje klase, taj novac koji se u takvim kockarnicama zarađuje. Tako da je ovde cilj da se ukaže na to da, dobro je, pritisak uspeva, ali nije dovoljno, ovo je samo opet njihova proba da nekako zamaskiraju kao kobajagi nešto rade, a naravno ništa ne rade, i da se nastavi s pritiskom i sa temom. Zeleno-levi front misli da potpuno treba zabraniti tu vrstu reklamu. Nama je potpuno normalno kada, evo ja sad baš da pitam da li reklamiranje cigareta, zašto toga nema. Naravno, to je potpuno normalno da ne treba cigarete se reklamirati, zato što je to nešto što ima puno loših faktora, a ima dobrih jako malo. I to smo mi prihvatili kao društvo i svakome je jasno. I sada da vidite reklamu za nekakve cigarete, vama bi bilo čudno. Naravno, i to je bilo ogromnih otpora, mi smo već sad odmakli, pa smo zaboravljamo ogromnih otpora i ka tome. To sad prihvatamo. Dakle, kocka kao takva donosi strašnu patnju, ne samo pojedincima, nego celim porodicama. To se uništavanje ekonomsko onda, dakle, zato što porodica se ulaže da vrati te dugove koji se neretko uzimaju od zelenaša i tako dalje. A veze između reklamiranja i količine osoba sa patološkim kockanjem i sa problemima sa kockom je apsolutno direktna. Ne ulažu te kockarnice toliko i kladionice toliko u reklamiranje ako to nema efekta. Ima efekta i... Da, možda samo na početku nisam rekla da ste vi psihijatar, pa da možete da govorite i sa stručnog stanovišta o vezi između reklamiranja i kocke. Ima li razlike između, to se često govori, između kockanja onoga kako ga zamišljamo, ne znam, u Las Vegasu sa ruletom i sa nekakvim pokerom, kartama i ove sportske kladionice? Pa suštinski ne. Dakle, to je isti koncepcija tog dopaminskog skoka, ista je koncepcija. Naravno što vi više imate, mi imamo sve to, mi imamo i online kockanje, mi imamo i kao vidimo hoće da prave i kockarnice u Generalštabu, hoće i imamo naravno ono što najviše bode oči gde smo drugi u Evropi po broju kockarnica, kladionica, po glavi stanovnika, ali to je to. Ulažem sa očekivanjem neke dobiti, to iščekivanje u stvari ono što izaziva uzbuđenje. Kad se dobije, tu već pada dopamin, to je onako interesantno da je to iščekivanje to što nas uzbuđuje i vodi ka tome. I ono što apsolutno znamo jeste da što veće imamo više različitih ponuda, veća je šansa za više ljudi koji će imati probleme sa kockanjem i što više imamo reklamiranja, što je potpuno, dakle, nekad mi nekako pravimo filozofiju oko nekih vrlo bazičnih stvari koje su i vama i meni mogu da budu jasno bez ikakvih škola. Ako se puno reklamira, više ljudi će to da koristi, da se stvara potražnja i potrošnja i da se više ima problema, a kažem, zastrašujući su problemi koje stvara kocka. To je inače zavisno sa najvećom stopom samoubistava, većom i od heroina i drugih stvari. Dakle, to je jedna, kažem, to je nešto što uvodi cijelu porodicu, jer kada od zelenaša pozajmi osoba s patološkim kockanjem pare, zelenaša ne interesuje da li on ima, onda će porodica da vraća i to je, nažalost, nešto što sam u praksi viđao, a što je, kažem, opet naša odluka. To su gomile života izgubljenih kroz nečinjenje. Mi se nekako fokusiramo zato što očigledno kada padne u železničkoj stanici i ubije odjednom veći broj ljudi, ali ovo je konstantan gubitak ljudi zbog jednog nemara, zato što, eto, ne možemo da zabranimo. Možemo, to je jedna bespomoćnost pred krupnim kapitalom ove vlasti koja u stvari je... Ima li nekih svetskih rješenja koje možemo da usvojimo i da primenimo, jer činjenice kocka postoji svuda. Ali što se tiče reklamiranja, ima li neka iskustva iz Evrope ili sveta koje možemo da primenimo kod nas? Ja vam kažem da ne samo, ima jako malo i da ovo nije samo naš problem i bilo bi nefer i da kažemo da je samo naš problem. Ja se sad vratio iz Amerike gde je ogroman sada tamo povoj ovoga, pre svega online kladionica, reklamiranja, s tim što oni su posebno tu notorni po tome da ništa ne regulišu ili jako malo regulišu. U Evropi takođe. Dakle, to jeste jedan, nažalost, globalan problem, ali to je globalan problem uopšte ideološki. To je globalan problem države kao jednog bespomoćnog posmatrača dok krupni kapital može da radi šta hoće i da prosto država nema pravo da zabrani, sputa i tako dalje, jer to je njihovo pravo. Mi nekako mislimo i u zeleno-levom frontu i ovako da mi je potrebno da država ima određenu ulogu da stvara društvo u kakvom želimo da živimo. Dakle, ne zabrana kockanja, kao što ne zabranjujemo cigarete, kao što ne zabranjujemo alkohol, ali nismo mi pasivni posmatrači društva. Dakle, više reklamiranja će dovesti do više korisnika, više nesreće, više štete. Dakle, to je nešto prosto što mi kao društvo možemo i treba da nas šta da učinimo. Da, a da li je država za to spremena da uradi budući da je to dosta veliki izvor prihoda? Pa opet se postoji izvor prihoda za koga? Izvor prihoda za jednu vrlo malu grupu ljudi koji su vlasnici tih kockarnica. Dakle, cela ideja u stvari kladionica, ja koristim jedan i drugi izraz neizmenično. Dakle, vrlo cela ideja predloga Zeleno-levog fronta jeste i da se porezki to nameti povećaju, upravo zato što ne moraju baš da postanu multimilijarderi na našoj grbači ili na grbači nesreće, da kažem, nekog naroda, nego da to bude prosto, kako se zove, nešto što će se vratiti i u državnu kasu za škole, bolnice i ono sve što nam treba. Tako da je to, opet kažem, to je ta ta naizgled nemoć pred krupnim kapitalom male grupe pojedinaca, ali to je zato što su i oni koji su u vlasti deo te male grupe pojedinaca i onda tu to nije stvarna nemoć, to je u stvari fiktivna nemoć zato što krupni kapital ne dira krupni kapital. Da, hvala vam mnogo. Ne znam samo da li smo rekli u koliko sati je tribina. U 6 sati u Dereti na Donjem Dorćolu, Miljenko Dereta prostor. I eto, da porazgovaramo i onome što se sada nudi, zbog čega, kako, zbog čega je ovo važno pitanje i koje su naši predlozi, bit će i pitanja, tako da dobrodošli. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru, bio Milutin Kostić iz Zelenog levi fronta. Grad Kruševac će ove godine iz budžeta izdvojiti čak 15 miliona dinara za dekorativnu novogodišnju rasvetu i tako se izdvojio kao grad koji će najskuplje platiti kićenje gradskog trga. Ali još zanimljivije da sve to što se traži u konkurskoj dokumentaciji već postoji, kupljeno je pre 4 godine. Izveštava Nenad Božović. Sredstva koja se iz lokalnih budžeta izdvajaju svake godine za novogodišnju rasvetu uvek nas nekako iznenadi. I praktično nema grada koji neke godine ne iskoči. Ove godine Kruševac izdvojio, oni će platiti 130.000 evra za novogodišnju rasvetu, odnosno oko 15 miliona dinara biće izdvojeno iz gradskog budžeta. Ali ne samo što se on izdvojio po visini sredstava koje će biti izdvojena za ovu rasvetu, već zato što će praktično kupiti nešto što već imaju, a to je kupljeno pre 4 godine. Reč je o svetlećem vozu, zatim ledenom zamku, otvorenim i zatvorenim vratima, zatim jelci koja će ovde biti na ovom gradskom trgu i onda se Kruševljani pitaju zašto se kupuje nešto što već grad ima. Nešto više o tome reći će nam Dejan Stevanović, odbornik Narodnog pokreta Srbije u Gradskoj skupštini. Je li vama deluje ovo čudno? Pa ne da deluje samo čudno, nego deluje sumnjivo u smislu da ako pogledate to raspisan tender javne nabavke, vidite da je tu već sve precizirano, dovoljno jasno, čak sa fotografijama, a fotografije su zapravo fotografije one dekorativne rasvete koje u Kruševcu već postoji. 15 miliona u ovom trenutku je stvarno nešto što bi moglo da se upotrebi na jako bolji način i u tom smislu ovo je, rekao bih, sasvim pogrešno. Ono što su korisnici društvenih mreža već uporedili, a to je da već to nešto postoji ovde na ovom trgu, da li će oni kupiti isto to što već imaju ili će samo obnoviti te figure? Kako to vama deluje? To deluje kao nova nabavka, jer mi imamo već to što će oni postaviti. Verovatno je namera da se postavi još na nekim dodatnim mestima kako bi Kruševac bio lepši, ali ono što sam ja dobio kao informaciju od građana koji su meni rekli doslovce lepo je urediti grad Kruševac, ali ako imate staru damu u kojoj su se karijes pojavio, vi osmeh ne možete da je popravite tako što ćete kupiti skupoceni karmin, tako i to u Kruševcu mi imamo ozbiljnije probleme koje moramo da rešavamo, a ovo kupiti ponovo, nešto što već imamo za 15 miliona dinara, imamo priliku na portalima koji se bave javnim nabavkama da vidimo da je od 4 miliona najskuplja, pa recimo, ne znam, Savski venac je 2 miliona i drugi gradovi mnogo jeftinije. Ja ne znam zašto se ova skupštinska većina odlučila da da podršku za nabavku u ovom trenutku kad nam to zapravo nije potrebno ni malo. Naša kuća je prva pustila ovu vest da to nije objavljeno na sajtu N1, verovatno da mnogi za ovo ne bi ni saznali. Pa vi imate portal javnih nabavki i vi možete da vidite generalno da je recimo raspisana javna nabavka za 15 miliona za dekorativnu rasvetu. Tako je, ali ono što je interesantno da vi kao građanin, ako se interesuje za tako nešto, ne možete da vidite sadržaj. Vi ne znate šta je zapravo u njemu, morate da imate poseban pristup. Kada pristupite tim dokumentima, vidite da kupujemo nešto što već imamo, apsolutno bespotrebno. I ovde se ranije pominjala firma Keep Light, znamo, čuli smo svi za nju, 2017. godine su više od 83.000 evra im je plaćena jelka u Beogradu, ali Oni su bili prisutni u Kruševcu. Ono što mi znamo jeste da im je u 2 godine isplaćeno preko 40 miliona dinara, moguće da je i u nekim drugim godinama. Kako vama sad to deluje? Keep Lighta nema, reklo bi se, ove godine. Keep Light je Kruševac snabdevao dekorativnom rasvetom 2021. i 2022. godine, kad je Kruševac zapravo nabavio ovo što je bilo. Mi smo tada kao opozicija isto govorili da je postupak jako sumnjiv, zato što je bilo napravljeno, javni poziv je zapravo bio napravljen za firmu Keep Light. Nje nema, oni su avanzovali. Avanzovali su u tom smislu da Keep Light snabdeva grad Kruševac LED rasvetom. Mi smo u Skupštini govorili da je ta jedna lampa koju oni gradu Kruševcu naplaćuju 800 evra, zapravo u prodavnicama 8000 dinara, i oni su, prevazišli dekorativnu rasvetu i otišli da se bave nečim drugim. Mi pretpostavljamo da i ovaj javni poziv je napravljen za određenog dobavljača, s obzirom da je toliko detalja u onom što oni potražuju, od veličina, dimenzija, boja i svega ostalog. Mi mislimo da to već postoji, s obzirom da je sada sredina meseca novembra, javni poziv traje do novembra, javni poziv traje do 25. novembra. Ono sve što već imamo, i to novo zanovljeno, obnovljeno, duplo kupljeno, će biti postavljeno već negde 15. decembra i prosto, mislim, kako ja kažem, neko već to ima, zato što su nam kratki rokovi, oni će to postaviti zato što je to. Znači, liči vam da ono što piše u onoj specifikaciji, da je to već namenjeno nekoj firmi? Apsolutno namenjeno, zato što je to nešto što sa toliko detalja prosto ukazuje na neko ko to nešto posjeduje. Hvala vam što ste dvojili vreme i govorili za N1. Hvala i vama. Evo, čuli ste Dejana Stevanovića, odbornika Narodnog pokreta Srbije u Skupštini grada Kruševca. Ja ću još samo za kraj da vam kažem da je grad Kruševac izdvojio oko 130.000 evra za novogodišnju rasvetu i u ovom trenutku u Kruševcu je kićenje Kruševca će biti najskuplje. Gledali ste N1 Studio Live, u 14 časova sledi najnoviji pregled informacije, zato ostanite uz nas.